Dobar dan, ovo je Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine, ja sam Ljubica Gojgić iz Vranja, neki bi rekli već tradicionalno, poslata je prošle subote poruka građanima da se priključe Narodnom pokretu za državu, mesto okupljanja svih pametnih ljudi iz stranaka i van njih. Oni koji su za normalnu i pristojnu Srbiju, kako je rekao Aleksandar Vučić. Kome je ovaj poziv zaista upućen? Kako su ga razumeli u Srpskoj naprednoj stranci? Zašto stranka sa najvećim brojem glasova osvojenim na izborima traži novu platformu podrške? Da li je Narodni pokret novi oblik prikrivene kampanje koja vodi raspisivanju još jednih vanrednih parlamentarnih izbora? O tome danas u emisiji Miloš Vučević, potpredsjednik SNS-a i ministar odbrane. Dobar dan, hvala što ste ovde. Dobar dan vam u studiju i hvala na pozivu. Ima dosta pitanja za vas vezano sa predlogom da se formira ovaj Narodni pokret za državu. Vi ste rekli da je Narodni pokret mesto gde su dobrodošli svi koji Srbiju vide kao suverenu i stabilnu državu. Ima li drugih koji vide kao nesuverenu i nestabilnu? Pa neću vam reći, ali sigurno da ima. Uh-huh. Šta ima, je ovdje? Ima oni koji vide Srbiju kao državu sa ograničenim nivom samostalnosti i nezavisnosti, a ja vidim Srbiju ili verujem u politiku koju Srbiju vidi kao državu koja misli svojom glavom i koja donosi odluke. Šta je ideja? Kako ste vi razumeli Narodni pokret za državu? Ideja je da dođe do ujedinjavanje, ukrupnjavanje, kako god hoćete, u jedan širi politički kontekst, svakako nastranački, ne da bi neko pravio prikrivenu kampanju ili da bi kroz to krenuo u nešto što može da se definiše kao vanredni parlamentarni izbori, već u kontekstu onoga što nam se, nažalost, dešava, imajući u vidu i događa u svetu, a pre svega imajući u vidu ono što nam se dešava oko Kosova i Metohije. Ovo je moment ili, rekao bi, period od naredne dve godine, svakako jeste moment koji će zahtevati ujedinjavanje svih onih koji vide Srbiju, kako ste i vi to u tim uvodnim rečenicama rekli, koji imaju najmanje jedan zajednički imenitelj, a to jeste Srbiju kao svoju državu. Je li ovde ključno pitanje Kosovo i Metohije? Ovo je ključno pitanje Srbije. Ali idu Srbiju sa Kosovo i Metohijom. Jer bilo je raznih, na skupu u Vranju, bilo je raznih tema, ekonomija, životni standard, investicije, ali se postavlja pitanje, to su teme koje inače su redovne. Ali i Kosovo i Metohije, itekako. Da. Itekako. E sad. A i ne samo Kosovo i Metohije, rekao bi i naša vojna neutralnost, rekao bi i naša pozicija u odnosu na poštovanje međunarodnog javnog prava, naša pozicija u odnosu na sukob u Ukrajini, naša pozicija u odnosu na potpunu blokovsku podelu u svetu. Dobro. Sve to neodvojivi. Pa hajde onda da vidimo, dakle, šta je poziv građanima. Ujedinimo se oko implementacije sporazuma iz Brisela ili ujedinimo se u podršci da se odupremo tom predlogu koji je u nesaglasju sa nacionalnim interesima. Ujedinimo se u odbrani Srbije od svih vidova pritisaka, ucena i u odnosu na ono... Konkretnije? Pa ja vam dajem najkonkretnije što može bude početak jedne političke ideje. Prvo moramo svi da razumemo da taj Narodni pokret Srbiju nije formalno pravno definisan. On nema grube ili stroge margine, odnosno ivice, i on je nešto što će nastajati u narednom periodu i razvijat će se kao što se razvija svaki politički pokret ili telo. To sada tako precizno ili, da kažem, možda pre grubo postavljanje granica i margina takvog pokreta, ko će da bude, ko ne može da bude, šta je po pojedinim pitanjima, pa pod pitanjima. Ali to su, ajde, organizacija manje više, ali evo sami kažem. Znači, on sam po sebi, ujedinimo se u odnosu prema međunarodnom pravu. Ujedinimo se u odnosu na odbranu srpskih interesa i interesa države Srbije, a da ih sada striktno ne zakucamo, pošto niko ne zna šta će biti. Tako je. Da. Da. Pošto niko ne zna šta će se nalaziti na pregovaračkom ili za pregovaračkom. Pa ne znamo sve. Zar ne znamo, gospodine ministre? Ja mislim da Ljubica niko ne zna. Pa imamo sporazum. Ja znam da ja ne znam sve.
A ja mislim da nešto Vučić zna više svakako od nas i od mene pre svega. Pa dobro, ali imamo sporazum za koji je predsjednik Republike rekao da je 90% tačan. On kaže regulisanje odnosa Srbije i Kosova na principima povelje Ujedinjenih nacija. Vi kao pravnik vrlo dobro znate da tako odnose uređuju nezavisne države članice Ujedinjenih nacija. A što tako gledate? Ja bih drugačije gledao. Ja mislim baš suprotno. Po povelju Ujedinjenih nacija ne može se uzimati teritorija druge države nasilnim putem. Pa da samo to nigde ne piše u sporazumu. Pa ali nije li on rekao po principima povelje Ujedinjenih nacija? Pa ja mislim da nama ide u prilog povelje Ujedinjenih nacija. Pa pominjanje povelje Ujedinjenih nacija je apsolutno u interesu Republike Srbije. Pa oni beže od rezolucije 1244. Pa to je sad. Oni beže od pitanja opšte nadležnosti Ujedinjenih nacija. Oni beže. Oni hoće da ukinu opšte godišnje, odnosno periodično izveštavanje Savetu bezbednosti od strane Ujedinjenih nacija koje imaju svoju organizaciju ili tu preostale delove na teritoriji Kosova. Ali niko ne beži, ali pregovarači idu ka tome da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija. Kako im nije cilj? Da li je to duh dogovora? Pa njima je to i da li je... Pa njima je to cilj. Vas pitam. A mi kad kažemo, da, u skladu s poveljom Ujedinjenih nacija možemo da razgovaramo, povelja Ujedinjenih nacija ide u korist Srbije. A ne možete ide u korist. Oni delovi koji ovde nisu citirani u sporazumu. Mi ćemo pa ne vidjeti... možete povelju Ujedinjenih nacija uzimati na parčiće ili fragmentarno. Ona ima svoju sadržinu. Ja ne znam da li ne možete, ali u sporazumu čije delove mi imamo, kaže se Srbija i Kosovo, priznavanje pasoša, obe strane, evo pogledajte, obe strane će međusobno priznati relevantna dokumenta, nacionalne simbole, pasoše, diplome, tablice vozila i carinske pečate. Znate šta ja vas pitam ovde? Da li je Narodni pokret za državu... Šta vam je nepoznato u svemu ovome? Nepoznato mi je samo jedno. Da li pozivate na ujedinjenje u Narodni pokret za državu da se ovo prihvati ili odbije? Pozivamo narod, političke stranke, nevladine organizacije, intelektualce, zanatlije, radnike, seljake, da su ujedini u odbrane Srbije. Da ovo prihvate ili odbije? Da brane i odbrane Srbije. Da ovo prihvate... Da brane i odbrane Srbije. Ili odbije. Pa što bi mi jedini sve striktno govorili? Što bi mi unapred pokazali sve svoje karte? Pa da biste privukli ljude da vam daju podršku ili da vam uskrate podršku. Ne gledaju dosadašnje dela. I ne gledaju ko što do sada uradio. Ko šta do sada uradio. Pa nek onda zaključe ako smo sprečili UNICEF, ako smo prečeli, izvinjam se, da UNICEF i UNESCO, izvinjam se, UNESCO, Interpol, ako smo došli do 27, odnosno 28 od priznavanja, ako smo sprečali da su svoje rezolucije protiv, odnosno da se Srbije ne proglasi ili Srbije za genocidnu državu i mi kao genocidni narod, pa nek se... A to je bilo u prošlosti, šta je sada? A u prošlosti, pa ne znam kako da merite, ćete u budućem vremenu. Evo Miroslav Lajčak u Prištini govori... Morate imati neki kredibilitet i neki nivo poverenja. Da vam kažem, po ovoj njihova želja ljudi, vode pregovore oni koji su i priznali. Vode pregovore odlukom državne vlasti Srbije iz 2010. odnosno 11. Da su dobili saglasnost predsednika Vučića. Pa je potpisao nešto. Pa je potpisao. Miroslav Lajčak kontroliše već implementaciju sporazuma. Pa recimo da se vrati korak unazad. Pa da vidi šta je za briselskim sporazumom. Hoće li mu neko to reći danas? Da, apsolutno da. Ne znam o čemu će da se razgovara kad nema zajednice srpske opštine. Ja stvarno ne znam. Ne znam o šta ćemo pričati, ali bolje pričamo, evo, da ne bude da smo... Kaže predsednik, nama je u ovom trenutku potreban, govoreći o novom pokretu, nama je u ovom trenutku potreban konsenzus državni i nacionalni da bi izdržali sve ovo pred čim se nalazimo. Ako toga nismo svesni, nismo dovoljno politički zreli. Tako je. Dakle, treba čuvati dalje nastavlja naše državne i nacionalne interese, ali voditi i mudru politiku. Tako je. Šta, kako ovo jedno i drugo može da se pretoči u poruku koja će danas biti saopštena evropskom izaslaniku? To je, da vam kažem, ona esencija politike i diplomatije. Kako da vodeći računa o nacionalnom državnom interesu, a shvatajući okolnosti, izbegnete sve zamke, preživite, preživimo i dočekamo i vidimo neka bolja vremena. Neko misli da morate da slažete nekog, građane ili Lajčak. A ja ne mislim da se laže bilo ko. Ja mislim da se ista priča kaže i narodu i međunarodnim predstavnicima. Gde sam ja bio prisutan na nekom malom broju sastanaka, ja sam čuo da predsednik Srbije rekao identično ono što kaže i na skupu s građanima ili na nekoj televizijskoj
emisije ili konferencije za mediju. Na skupu u Vranju, a pre toga vama na glavnom odboru, predsjednik Republike i predsjednik SNS je rekao neće biti onaj koji će priznati nezavisnost, koji će Kosovu neposredno, dati nezavisnost. Neposredno. Oba puta se pominje nezavisnost. Šta je sa Ujedinjenim nacijama? Ja mislim da je to u kontekstu posrednog priznavanja. Jer mnogi će vam reći pitanje da Srbija prizna nezavisnost Kosova je sekundarno. Glavno pitanje je da Srbija otvori put Kosovu ka članstvu. To je posredno priznanje. Pa to je to. To je posredno priznanje. A mi to nećemo dozvoliti. Dakle, u ovom trenutku ta platforma po tom pitanju je nema nezavisnosti i nema Kosova u Ujedinjenim nacijama. Tako je. Šta je kada govorimo o neutralnosti? Ako pozivate na tu široku koaliciju za odbranu interesa Srbije, šta to znači? Neutralnost vojna. Neutralnost politička, uvođenje sankcija Rusiji, ne uvođenje sankcija Rusiji? Pa nismo uvali sankcije kada vi ja razgovaramo. Pa nismo do sada, ali... Pa čekajte, pa to 12-13 mjeseci slušamo, sad ćemo. Evo ja sad kažem, na današnji dan Republika Srbija je jedina zemlja koja nije bila, da mi ne kažete beloruski primjer, jedina evropska država koja nije uvala sankcije. A pokret pravite u junu? Šta će biti do juna? Danas kad vi pričamo nismo uvali sankcije. I to ostaje politika? Ja ne vidim da se menja u ovom trenutku kad vi ja pričam. Nije na dnevnom redu. Da li trpimo pritiske, trpimo ogromne, da li imamo negdje političke štete i ekonomske? Imamo. I ne zbog toga sam posebno ponosan što je Srbija uspela da odoli svim tim pritiscima. I to će negdje biti upamćeno i upisano u našoj istoriji, a i u istoriji međunarodnog javnog prava, da je jedna mala Srbija jedina se država međunarodnog javnog prava i imala vrlo principijalnu, najprincipijalnu moguću politiku. A to danas nije baš popularno i nosi veliki teret. Ne dobijate aplauz na otvorenoj sceni što ste principijalni ili što se pozivate na poštovanje međunarodnog javnog prava. Idealno bi bilo za one na zapadu da mi danas kažemo da je Kosovo nezavisno, da naravno uvedemo sankcije Rusiji. Rusima bi bilo verovatno idealno da isporučimo naoružanje i vojnu opremu ka njima ili ne znam šta da uradimo. I jedni i drugi vodeći računa o sopstvenim interesima, a mi vidimo Srbiju i pozivamo taj narodni pokret da očuvamo naše državne i nacionalne interese. Koji su nekada u saglasju sa jednima, nekada u saglasju sa drugima, nekad nisu toliko u saglasju, ali su pre svega u saglasju sa našim interesom. Ja razumem da su pregovori... Vojno smo neutralni, dok Skupština Srbije ne promeni odluku. I da su teme a politički osetljive. Nismo neutralni potpuno, zato što mi imamo put ka Evropskoj uniji. Od 5. oktobra 2000. Ja razumem složenost situacije da se svi detalji ne mogu iznositi. Međutim, postavlja se pitanje ako tumači oni koji sede za stolom, dolaze iz zemalja zapada, govore da je stvar prihvaćena, da je stvar gotova. Ako izaslanik Evropske unije za dijalog dolazi u Prištinu i Beograd da proveri, to je izjava njegova, kako ide implementacija sporazuma. Da li je došao trenutak i da li je Narodni pokret za državu dobar moment da se konačno upita gde, šta su pozicije? I da se konačno da nešto više od toga, evo do sad nismo priznali, evo do sad nismo uveli sankcije. Dakle, da li je došao trenutak da se govori, pa nije dovoljno konkretno. A nije vam dobro. Ja mislim da je to najkonkretnije. U datim okolnostima ovo je najkonkretnije i gotovo nemoguće za sve druge države. Pa da li je normalno da ministar odbrane ne zna kakav sporazum treba da se implementira vezan za Kosovo? Pa koji sporazum? Ja znam briselski sporazum. Vi znate da red se potpis ne čeka na briselskom sporazumu. Ne znam kako ste došli od zaključka, da ja ne znam, sad ste malo bili lično prema meni. Ne, rekli ste da ne znate, šta, ne znate ni sami šta je sporazum, šta treba da se implementira. Pa ne znam kad nije potpisan, kako hoćete da... Pa mislite da oni znaju? Pošto da dajem ja izjave kako gospodin Lajčak, ja to tako idemo, prolazno vreme, odlično, svi smo zadovoljni. Nema odlično, sve ide super. Dakle, to su sada pozicije. A sve, pa kako, šta da vam kažem? Vi sada tražite da se mi izjašnjamo na svaku njihovu izjavu i da kao u lovu da oni koriste vabilice da bi mi poletili ili prišli bliže pa da bi se prikazali. Pa što bi to radili? Pa pomislila sam ako... A možda malo da budemo politički mudri.
A možda da ne pokazujemo sve naše tvrde pozicije. Znamo gde su nam crvene linije. A da između toga u relativno malo prostoru ostavimo neki manevarski prostor za ono što jeste državni nacionalni interes. A ne da kažemo, mi ćemo ovako i ovako, a posle toga više ništa nemamo prostora pregovorama, to je to. Za nas nema priznanja neposrednog posrednog takozvanog Kosova i nema Oluja, Bljesaka i pogroma iz 2004. Kako to možete da garantujete? Pa nek drugi provere ako su ludi pa da proveravaju. Ja samo to mogu da vam kažem. Vaše ruke su vezane. Čak i kao ministra odbrane. Pa dobro. U smislu podrške, u smislu... Vezane ruke se nekad mogu odvezati. Dobro, videli smo podizanje borbene gotovosti koje je trajalo koliko časova. Koliko je trebalo. Dovoljno, kao jedan od argumenata, da se primire. Šta vam je da podsjetimo, KFOR odgovorio na... Da nema potrebe da dolaze. Da nema potrebe da ulaze vojska Srbije, odnosno bezbednosna snage Srbije na Kosovo i Metohiju, da oni kontrolišu. Ono što je interesantno, oni su apostrofirali samo sever Kosova i Metohije, potpuno zanemarujući činjenicu da srpski narod, odnosno nealbansko stanovništvo, živi u drugim delovima Kosova. Zašto je doneta odluka da se Srbija ne obraća dalje u Ujedinjenim nacijama? Lako, nismo mi nigde prekodirali s rokovima. Pa nismo se obratili ni 23 godine svojim zahtevom. 24, 23. Dakle, to su sada pozicije. Pozicije su u suštinskom delu vrlo jasne. A pozicija Srbije ili politika Srbije mora biti mudra. I ovaj trenutak, bez obzira šta sam ja kao učenik ili student ili mlad čovjek voleo pogledu politike ili nastupa Karađorđa ili nastupa Miloša Obrenovića, danas nam treba politika Miloša Obrenovića. Koga biste voleli da vidite u tom pokretu koji je otvorena dobrodošlica ne samo za građane, nego i za političke stranke? Ne moram sebi stvarno ekskluzivno pravo da ja nekome dajem poziv za dobrodošlicu ili nekog da isključujem. Ideja je vaše stranke. Ali voleo bi, da, ja lično, ako me pitate, ja bih voleo da vidimo ljude koji ne žele da se uključe u stranački život, a imaju poriv, potrebu, rekao bi, kredibilitet da budu deo javnog mnenja ili miljeja i nekog političkog diskursa, da budu deo toga. I da s neke strane preuzmu i odgovornost, ne samo pravo da nešto komentarišu ili da smatraju, nego da budu zaista u lancu donošenja ključnih državnih odluka. Da li vam u pokretu trebaju političke opcije koje nisu opcije sa kojima imate neke vrste koalicionih, predizbornih ili postizbornih dogovora, nego one koje su u opoziciji, a imaju fleksibilniji odnos prema nacionalnom interesu? Ako može da se nađe taj zajednički... Odnosno, nacionalni interes, da budemo pošteni, ide na drugi način. Prihvatanjem realnosti, realnosti na terenu, podrškom evropskoj agendi i dogovoru... Teško je zamisliti da će oni koji vide Kosovo, ako to ćete kažete, kao političku realnost, kao nezavisni pravni subjekat, da budu deo tog pokreta. Mislim, meni je teško zamisliti. Kao što mi je teško zamislim da oni koji misle da treba da za sve pitaju Moskvu da budu deo isto tog političkog programa. Iako ne mislim ništa lošo o Moskvi, kao ni o Briselu, ali ne vidim da oni mogu biti deo toga. Pa koga ćete onda da u taj pokret? A ima, kako ne, većinsku Srbiju. Kad kaže predsjednik SNS, pozivam građane da se priključe. Kako da se priključi građanin tom pokretu? Kako tehnički? Kako to tehnički može se izvesti? Pa sad je pitanje ovde tehnike i procesa kako će se formalno neko uključivati, pa vidjet ćete, definisat ćemo, nas čak tek... Predsjednik kaže, krajem maja, početkom juna, moja molba za vas, razmislite o tome da se priključite velikom narodnom pokretu za državu. Ja vas pitan kako. Sad tehnički vam kažem kako će se pristupnice, da će biti online ili će biti u nekim kancelarijama, bit će vjerojatno jedno i drugo. Ako je to uopšte bitno kako će se priključivati, bitno je da li prihvatate taj koncept i tu ideju, da li vidite taj pokret kao deo onoga u što vi verujete i da li vidite sebe kao deo tog pokreta, a gde ćete se učlaniti ili ćete formalno poslati ili nećete ni formalno poslati, ali ćete osetiti da ste deo toga. Kako ga vidite vi kao potpredsednik Srpske napredne stranke? Da li je ovo jedna vrsta javne kritike Srpske napredne stranke i potreba? Evo što kaže jedan analitičar koji je nije neprijateljski, ajde tako kažem, raspoložen
prema SNS-u, prevazilaženje jaza između velike podrške Vučiću i manje podrške SNS-u. Cilj je da se pridobiju oni koji bi glasali za Vučića, ali ne nužno i za SNS-a. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Je li to suština ideje? Ne. Rekao sam, pričali smo u prethodnih minuta o suštini ideje. A sad da će neko se opet prikriveno, skriveno, simulovano ili kako god. To je pitanje za svakoga kako ko doživlja. Mislim da mnogi ljudi polazi od sebe pa kako to dožive. Ja ne vidim tako i ne mogu s tim da se služim. Ja vidim to kao nastranački pokret, a SNS i dalje, nesporno, imajući manje podršku od predsjednika Vučića, je ubedljivo najjača politička stranka. To ne možete da proverite još u ovom trenutku. Pa možemo uvek da proverimo. Dok se ne realizuje... Pa proverili smo pre godinu dana, manje od godinu dana, mislim, proverit ćemo. Tačno. Proverili ste pre, i to je zanimljivo da se vi na to vraćate, jedna stranka koja dobije ubedljivo najveći broj glasova, zašto sada traži ovu vrstu podrške? Vlada je formirana tek u oktobru, evo nas sredina marta je, traži se nova vrsta podrške vladi, nova vremena, nove okolnosti. Zašto je to potrebno? Pa nove okolnosti, novi moment. Gledanje u budućnost, a ne u izborne i predizborne. Pa da, ali vi mene malo prepitate šta je ovde novo. Ništa nije novo, ne postoje nove okolnosti, u smislu Kosova okolnosti? I Metohije, pa zahtevi su stari. Imate, kako nemate, imate novo, imate ovaj sporazum, imate ovo što ste vi stalno citirali, njihova tumačenja, imate dodatni pritisci, imate činjenicu da nas čekaju izbori i u dobro delu Evropske unije i Sjedinjenih država, imate pritisak da se završi kosovsko pitanje, kako ga oni vide u odnosu na ukrajinski sukob, da pravo mora se reći kosovsko pitanje da bi se eventualno ušlo u pregovore sa ruskom stranom. I jedna i druga strana imaju primer Kosova na način kako ga vide. Ali ako je nekome tako, se žuri. Da, ali nekome je, se žuri. Nekom, tako, neku opšte blokovsku podelu ne dozvoljava Srbiji da ima tu poziciju. Ako treba zbiti redove, zar ne mislite da je u nekom trenutku... A što nam ne dozvolite da pozovemo? Zašto opšte osporavanje i pravo SNS-a da pozove na taj... Ja baš napad... I gde ta skepsa, odakle to... Ja pokušavam da saznam nešto više o ideji SNS-a, na kojoj... Ali to je ideja, Ljubice, ali to je ideja koja će se da se razrađuje. Ideja je početak. Mi nemamo, jesam već vremena ću kažem, to nije zaokružen proces kao, ne znam, ovaj sto. To je nešto što će da teče, da se razvija. To je deo i energije koju će doneti ljudi. Jeste videli poređenje? Kaže, Aleksandar Vučić pribegava nečemu što je kao uspešan recept isprobao Vladimir Putin 2011. godine, kada je osim stranke koju ima osnovao sve ruski narodni front i time... Mislim da su mu poredili Putina, Orbana i Makrona. I da je rekao koje vam je poređenje najmanje drago, a nije koje, mi nijedno ni drago, ni neprijatno. To su sve veliki političari sa uspešnim političkim karijerama, a rekao bi da ne može se izvršiti potpuna komparacija ni sa jednim od tih pokreta ili projekata političkih, kako god. Nije li ovo uvod u vanredne izbore? Ne. I to ste sigurno imali priliku da ne, čujete. Ne, ali ne znači da neće biti vanrednih izbora. Pa šta znači? Nije, ali ne znači da nije neće bilo, biti. Pa naravno, pa zaista samo u politici ako vam kaže neće sigurno biti vanrednih izbora. Jer ovo je zapravo nešto što veoma liči na kampanju. Predizbornu kampanju. Pa vama liči. I veoma liči pa se radujete, vi kao simpatizer opozicije stranaka, valjda se treba se raditi. Ja mogu da se radujem poslu koji čini mi se da nam ide novinarima koji će da prate kampanje. Dogodilo se vranje... Nije tema bila predizborna uopšte, mislim, nije tema bila vanredni parlamentarni izbori. Čekaju nas izbori svakako vrlo brzo, lokalni i pokrajinski. Da vam pročitam ovu rečenicu. Ajde, izvolite. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je građanima u Vranju da će taj grad dobiti novi gradski stadion. Vranje ima prvoligaša, ne znam kako šutiraju loptu, ali znam da će Vranje da dobije novi, prelepi, pokriveni gradski stadion sa najmodernijim osvetljenjem. Pa igrao Dinamo Vranje, igrao i Superligu, pa su ispali. Znate od kad je ova izjava? Ne znam. Ne znam zaista. To je izjava iz 2019. godine, kada je slična kampanja Budućnost Srbije počela iz Vranja. Vranje prošle subote... Predsjednik Aleksandar Vučić rekao da će Vranje dobiti izgrađen veliki stadion sa najvišim standardima sa 8700 mesta, a Vranjanci će, prema rečima predsjednika Vučića,
dobiti zatvoreni bazen, obnovljeni rekreativni centar koji će koštati 37,4 miliona evra. Vranje mnogo toga. Vranje mnogo toga dobio. Često pojavi kao početak nečega što nije politička kampanja, ali jeste zapravo uvod u nešto što su kasnije bili vanredni parlamentarni izbori 2020. a što je pitanje šta će biti ove 2023. Ja mislim u strukturi naše misle da ćete vi postavili pitanja i realizirali 70% vremena, ali dobro, to je vaše umeće. A ja nisam došao na što se svađamo. Dobili su stadioni, stadioni su novo izgrađeni u Leskovcu, Zaječaru i Loznici, znači nije da se ne grade stadioni, Vranje isto treba dobiti za Dinamo Vranje, odnosno da bude gradski stadion. Samo nemojte zaboraviti da posle toga sledilo dve godine korone i godinu dana rata u Ukrajini, nešto više. Nije isti kontekst kakav je bio 2019. godine. Da li je to kampanja ili ne, znate šta, onda možete u politici sve definisati kao kampanju. Svaki događaj, svaku konferenciju, svako pojavljivanje, svaku skupštinsku debatu, gde je razlika? Gde je razlika između toga što neko naziva da je kampanja zvanična ili ona što je nezvanična kampanja? To su nijanse, zato se i kampanja pa jeste, zove funkcionerska. To znači da predsednik ili ministar ili premijerka ili ne znam ko, ne smije nigde da ide, jer možda se to svede kao... Kao predsednik da, ali kada pa odlazite... Kada odlazite i počinjete kampanju za nešto što se zove Narodni pokret za državu, da ni jedan od potpredsednika SNS-a nije bio ovom. Tu se postavlja pitanje šta vam je zapravo cilj. Da li vam je cilj da li nastupate kao predsednik ili nastupate kao lider stranke koji će uspehe vlade prikazivati kao uspehe stranke i time vršiti nešto što se prepoznaje kao funkcionerska kampanja u vremenu kada mu vreme nije jer nisu raspisani izbori. Znači da sedimo kući i da ne izlazimo nigde. To je poruka. To nije poruka. A gde smemo da idemo? Smete da nam, možda nam kažete gde smemo da se krećemo, kakvu smemo poruku da dam. Predsednik Vučić obilazi općinski okrug, razgovara s građanima, obratio se građanima na ovom skupu koji možemo da vidimo na vašem ekranu i mislim da je to prirodno i normalno predsednik obilazi Srbiju da može da razgovara sa građanima. Mm-hmm. Da to sa nije, da nije ni, ne s jednim, nego sa jednim detaljem. Sjednim. Imamo Srbija sanja. Samo mi dozvolite, pa evo ja vas pažljivo sve slušam. Pa, evo, ako hoćete da čujete odgovor, možda naravno, ne želite, naravno, nije sporno. Tako da je po meni ovo sasvim pristojno i normalno što radi predsednik Republike i nije neobičajno da on to radi i radio je ranije. I mislim da mu je to politički plus. Da li je to vid političke kampanje, zavisno se od tumačenja, onda svaki njegov detalj ili svako njegov aktivizam možete definisati da je njegov političke kampanje. Ja mislim da je dobro da je otišao da čuje probleme u Vranskom okrugu, odnosno na jugu Srbije, da čuje sve ono što se dešava, nešto mu je bilo poznato, nešto verovatno novo, nešto je rešeno, nešto se novo pojavilo. To ništa nije sporno, pa nije sporno. I mislim da je prirodno se obratio i da može da objasni građanima i kupovim najosjetljivijim pitanjima i po pitanju Kosova i Metohije i sporazuma. To je moglo da bude izvedeno u skupštini opštine, ali je način... A gde piše da je moralo bude u skupštini opštine? Pa evo da vas zamolim. A što mora biti u skupštini opštine? Šta stoji iza Srbija sanja i snove ostvaruje? Da li je to slogan jednog radnog sastanka predsednika sa zvaničnicima lokalnog i građanima slogan, u Vranju, u Bosilegradu, ili je slogan buduće političke kampanje, ili je slogan vizije za narodni vizije, pokret, za državu, vizije, šta je? Ideje, koncepta, želje, ljubavi. Pa sve je sublimirano. Pa imate svoju političku platformu. Pa imate i obavezu da širite nekada i optimizam. Pa imate želju da širite energiju, da probudite narod. Kao predsednik, da kao predsednik Republike stranke, Srbije. Ili novi lider van stranačkog pokreta. Zar ne mislite da je bitno razlučiti te stvari, gospodine Vučeviću? Najozbiljnije vas pitam. A što, da negde ne bude Aleksandar Vučić, pa će biti onda... Ne, da ne bude zabune, da građanin tačno zna kad bude krenuo da se prijavi, da se odazove pa ja mislim pozivu, da, zna tačno ja bih onda ste tako tražali da se razluči kada je Boris Tadić bio predsednik Republike i predsednik Demokratske stranke. I da je tako isto bilo pitanje. Šta to znači? Kada je Vučić bio u Vranju, vi ne znate da li on predsednik Republike ili predsednik SNS-a, to ćete mi kažete. Mm-hmm. On je predsednik Republike Srbije. Da. To je u kapacitetu predsednika Republike. Tako je, a on istovremeno je predsednik Srpske napredne stranke, mi to nikad nismo krili, on je to krio. Mi kao SNS bi želeli da ostane predsednik Srpske napredne stranke, on je u nekim rečenicama govorio da ima neka drugačija razmišljanja, vidjet ćemo na kongresu stranke 27. 2019. godine Vranje je došlo kao neka vrsta odgovora
direktnog odgovora na odluku opozicionih partija da počnu da bojkotuju rad parlamenta republičkog i pokrajinskog. Ove 2023. godine, po mišljenju nekih analitičara, ovo dolazi kao odgovor na onaj deo javnosti koji pokazuje i političke scene, koji pokazuje nezadovoljstvom načinom na koji se vodi dijalog sa Prištinom i da ovaj skup treba da predupredi eventualno opozicione skupove protiv priznavanja nezavisnosti Kosova. Kako da ih predupredi? Oni će se organizovati, pa će se organizovati. Mislim, ne znam kako to sad ovo je tu. Nije motivisan potrebom da se pokaže. Pa motivisan idejom da širite ovu politiku koju mi vodimo, da, svakako. Dakle, a naša politika nije to što se nudi na tim skupovima koje vi spominjate. Mi mislimo da je ta politika pogubna, politika Srbije. U čemu je pogubna? Pogubna bi nas vodila u katastrofu nacionalnu. Kako? U kom segmentu bi nas vodila u katastrofu? U ratove, izolacije, gubitak teritorije, gubitak ljudstva. Ali zar to nije da politika koja može da se nađe sa vama u narodnom pokretu? Bez nije. Priznavanja nezavisnosti Kosova nije. I protiv članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Ne, oni su za prekid dijaloga, oni su da proteramo pregovarača, oni su za zatvaranje Srbije, za jednu autističnu politiku samoizolovanja Srbije i nije isti koncept Kosova. I oni imaju očigledno gazde na nekim drugim meridijanima. Kako ste to utvrdili? Pa utvrdio sam. Govorite kao visoki funkcioner SNS, kao ministar odbrane. Kao Miloš Vučević. Imate li, i kao Miloš Vučević, imate iskusni političar. Imate li podatke? Ko ima gazde? Ko ima gazde na strani? Pa oni koji nas prijavljuju, bez obzira da to rade na zapadu ili istoku. Ko je štampao, gospodine Vučeviću, plakate koji se ovih dana pojavljuju po Beogradu i drugim gradovima? Ove. Miloš Vučević. Ja, Miloš Vučević. Miloš Jovanović. Miloš Jovanović Francuz. Miloš Jovanović sa kečetom. Boško Obradović sa albanskom tradicionalnom kapom. Mene pitate ko štampa, pa ne znam. Znate li? Ne znam. Pa ne znam. Ne znate. Da li biste podržali ili osudili kada bi se saznalo da je to štampao neko inspirisan politikom ili član Srpske napredne stranke? Ja bi osudio kad neko preti nečoj porodici. Kad bi neko pretio nečoj porodici, kad bi rekao da će linčovati nečoju decu, da će ubiti nekoga. Je li ovo način političkog dijaloga? Ja bi osudio onoga i osuđujemo onoga koji poziva da nekog treba likvidirati. Naravno. Da li je ovo prihvatljivo? Politički kolorit. U zemlji u kojoj se kaže dajte da se okupimo, dajte da doprinesemo, da iskoristimo sve resurse, da se zajedno odbranimo od napada, da li je ovo... Kako niste to pitanje postavili kad su govorili da je Aleksandru Vučiću otac Albanaca, ne Anđelko Bata Vučić, ili da je on, ne znam, iz kakve vambrača zajednice, ili da ga mu treba decu ubiti. Sad je problem plakata. Ne, pa da li je problem plakat? Pa meni nije, nismo vam kažu. U redu. Hoću da vas pitam... Pošto su mnogo gore stvari rađene i viđene, mislim, mi zaista... Ne mislim da će ikom pasti dlaka s glave zbog ovoga. I ne da je Božo pada. Uvek mi fali vremena u razgovoru s vama. Mnogo pričate, ja malo govorim. Hajde da se iz vašeg resora fokusiramo samo na konkurs za prijem 5000 specijalaca. Ne, molim vas, da samo precizno pričamo. Projekat je 5000, sad je konkurs za nešto manje od 550 pripadnika tri elitne jedinice Vojske Srbije. Razni su komentari bili od toga da je to dobro i da je potrebna popuna, ali vidim da ljude koji su iz struke malo brine što je to opšti javni konkurs. Oni kažu da su se u specijalce obično regrutovali i na konkursima najbolje prolazili oni koji već imaju neka iskustva u vojsci i da za tako elitne jedinice javni konkurs nije najbolji način izbora. Konkurs je osmislili, napisali ili koncipirali upravo ljudi iz struke, a ne ljudi iz politike, ako to treba da razlučimo na taj način. Znači, apsolutno je konkurs pisan od strane stručnih lica u Ministarstvu odbrane i ljudi iz Generalštaba Vojske Srbije. Ne mislite da sam ja pisao konkurs, zaista... Ne, pitam da odgovorimo na to. Ne bih to sebi dao za pravo. Znači, mislim da je struka dala metod ili sadržinu, ajde bolje to kažem, taj sadržinski deo, kvalitativni deo oglasa,
I ono što je interesantno, ono što je interesantno... Kažete za 500 raspisano. 540, mislim, da ne pogrešim. Znači, do 31. marta, odnosno 1. aprila je konkurs, nakon toga ide provera dokumentacije i onda ako nekom nešto fali dokumentacije, vratno će dobiti rok da dostavi u nekom kratkom periodu i kreću lekarski pregledi i sve ono što dalje nas uvodi. Interesantno je da većina onih koji se prijavio nemaju služeni vojni rok. Da, šta vam to govori? Da li su dobri kandidati ili ne, treba pa, ostaviti? Ne, interesantno je da, znači, pa to i jeste poenta. Mi hoćemo, nije poenta da mi prebacimo iz jedinice u jedinicu. Nije ovo interni konkurs. Ali da li je dobar način da brojno stanje vojske popunjavate od specijalnih elitnih jedinica? A ne nama je ocenjeno od strane struke da i pre svega kroz analizu ratnih dešavanja i ne samo iz ukrajinskog, pre svega iz ukrajinskog ratišta, ali i ratišta na Gornom Karabahu i Sirije, ukazuju da specijalne jedinice su one koje moraju da preuzmu taj prvi udar ili najteži deo poslova. Drugo, ovo je u kontekstu i izazova opasnosti i rizika s kojima se Srbija suočava, imajući u vidu našu teritoriju, imajući u vidu naše okruženje, da nama takav vid jedinice ili formacija vojske Srbije mora da bude pretežan ili najviše osnažan, ako mogu to tako da kažem, da bi mogao da eventualno reaguje u tim kriznim situacijama. Šta je najveća pretnja? Nesporno situacija na Kosovu i Metohiji. Neko je izračunao da kaže... Nesporno situacija na Kosovu i Metohiji. Da ni u SFRJ, koja je imala 23 miliona stanovnika, nije bilo 5000 specijalaca. Pa se postavlja pitanje, ako sada Srbiji procenjujete da treba 5000, šta nam to govori? Da ne bude maliciozan, možda zato nismo uspeli da sačuvamo Jugoslaviju, između ostalog. Ili je vojska prolazila kako je prolazila. A nije baš slavno prolazila od Slovenije pa nadalje. Nažalost, na sramotu svih nas. Ne znam, ako je opet neki nagoveštaj da se nešto drugo radi ili prikriveno... Ne, samo je recimo pitanje ovo. Ne znam, s jedne strane imamo ulaganja, velika ulaganja u vojsku. Ja mislim bi trebalo još više da ulažemo. Najave popune broja stanja i redovnog i specijalnog. S druge strane imamo onu poruku, oni koji hoće da destabilizuju Srbiju, hoće da nas uvuku u rat. Da mi ne želimo rat. Bili bi ludi da želimo rat, ali se pripremamo za svaku moguću situaciju. Pa vojske postoje da bi bila pripremljena za, ne daj Bože, ratno dejstvo, ne za mirnodopsko. To vam je kao kada žete sablju nosite, ne daj Bože da je vadite, ali ako je vadite, mora da upotrebite. Hvala što ste govorili za pravi ugao. Miloš Vučević, ministar odbrane, potpredsednik Srpske napredne stranke, ostanite uz RTV, vidimo se ponovo sutra u 17.20.